Nakon prošlogodišnjih problema u letnjim mesecima zbog čestih prekida u vodosnabdevanju, meštani Krčedina ne kriju zadovoljstvo zbog puštanja u rad novog bunara. Prošlog leta je bilo malo problema, čas ima, čas nema, međutim sad je sve u redu, pritisak je dobar, zadovoljni smo, svi pune bazene, pa naravno ne može ni da ima. Po prošlo leto je bio je problem, ne moram ja sad, nije samo meni. Pa naravno da se radujemo, da. Iz nadležnog preduzeća takođe ističu da je bilo izvesnih problema pri realizaciji ovog projekta, koji su uzrokovali nešto duži vremenski period za njegovu realizaciju. Hoću da kažem da sam jako zadovoljan, radovi su završeni u ugovorenom roku po javnoj nabavci. Malo smo duže čekali, inače građevinski, hidromašinski i elektroradovi su na bunaru završeni još pre nekih 20 dana. Međutim, morali smo da čekamo ishodovanje pozitivnog rezultata. Veo obim je u pitanju, znači to traje 21 dan. Nismo imali sreće da u prvom uzorkovanju dobijemo pozitivan rezultat. Uzorkovanje je ponovljeno i dobili smo pozitivan rezultat. Danas se bunar pušta u rad, u svakom slučaju značajno će poboljšati vodosnabdevanje u naseljenom mestu Krčedin. Na dnevnom nivou to će biti negde između 300 i 350 kubika novih količina vode i nadamo se da će i ovo leto biti bez nekih, da ne kažem, nemilih situacija. Inače, vodovod u Krčedinu je autonoman u odnosu na centralni Inđijski i ovaj bunar je svakako neophodan za uredno snabdevanje. Međutim, kako su nam ponovo podvukli iz nadležnog preduzeća, najvažniji cilj svakog od nas je racionalna potrošnja ovog životnog resursa.